Poštovani gledalci, dobroveče. Još jedno izdanje emisije Nema bez veze. Ja sam Irina Veljković. Večeras razgovaramo sa Dinom Vučinić, član izvršnog odbora Srpske napredne stranke, zamenikom šefa odborničke grupe u Skupštini grada Novog Sada. Dobroveče. Dobroveče i hvala na pozivu. U petak je održana redovna sednica Skupštine grada. Teme su bile, između ostalog, mogu slobodno kažem, izveštaj realizacije, kako posluje javna preduzeća, kako posluje i kakav je izveštaj? Jeste, između ostalog bio je izveštaj o poslovanju preduzeća u Novom Sadu. Pored toga imali smo i temu izvršenja budžeta za prvi 6 meseci. Što se tiče poslovanja preduzeća u Novom Sadu, moramo više aspekata tu pomenuti. Prvo je osnovno da su preduzeća zaista ostavljena u jednom katastrofalnom stanju, ali vidimo pomake, čak je i opozicija na poslednjoj sednici Skupštine grada pozitivno ocenila poslovanje određenih preduzeća. Podsjetit ću vas da u septembru 2012. godine, kada smo mi preuzeli vođstvo gradom, nekoliko preduzeća je bilo zaista u velikoj dubiozi. Jedan od najgorih primjera bilo je Gradsko zelenilo, JKP Put, Lisije i mnoga druga. Što se tiče preduzeća Lisije, možemo reći da ono konačno pozitivno posluje, radnici konačno primaju plate. Zelenilo je uspelo da prepolovi dug prema dobavljačima, a JKP Put od 2007. godine konačno posluje sa dobiti. Veliko iznenađenje što je opozicija hvalila bila je Novosadska toplana. U Novosadskoj toplani dug je pre samo 5 godina bio preko, dakle ona je bila u minusu preko 700 miliona dinara, a sada je 2014. završila u plusu preko 800 miliona dinara. Dakle, dobro Savarsović kao novi kadar u Novosadskoj toplani zaista je uspeo da uradi ogroman posao. A kad govorimo o realizaciji budžeta za 6 meseci, između ostalog i gradonačelnik je rekao da je poslovo pozitivno, je li tako? Jeste. Inače, grad Novi Sad je stabilna lokalna samouprava. Važno je napomenuti da taj budžet i realizacija budžeta se tek vidi pred kraj godine. Neke stvari su ostvarene i to je dobro. Novi Sad kao stabilna lokalna samouprava nije ušla ni u jedan kredit, nije se zaduživala. Mi smo čak 7% manje se izdvaja na mesečnom nivou za plate, što je izuzetno veliki uspeh, i Novi Sad se verovatno neće ni zaduživati dok za to ne bude velikih potreba u smislu investicije ili nečega tako. A kad govorimo o imenovanju novih direktora, šta se dešava? Između ostalog, i to je bila jedna od tačaka. Jeste, imenovan je novi direktor Spensa, zatim žena u politici, dobili smo novu članicu gradskog veća, to je Aleksandra Radak. Gospođa Radak je imala ogromno iskustvo u poreskoj upravi i ona je došla sada na čelo, da kažem, gradskog ministarstva za finansije. A gospodin Mandić, koji je do sada vodio finansije grada, od sada će biti u Zavodu za izgradnju grada. A kada govorimo o investicijama, Novi Sad, pretpostavljam da radi po tom pitanju. Kakva je situacija? Jeste, mi smo već najavili da je istiglo pismo o namerama od jedne američke kompanije. Znate kako investiciju nije lako dovesti u jedan grad, uopšte u državu, i Aleksandar Vučić i Miloš Vučević svakodnevno se bore da uspemo investitorima da omogućimo uslove da bi oni došli kod nas i uložili svoj novac u našu zemlju. Pre nego što vi dovedete nekog investitora, vi morate da pripremite i niz zakona i mera da biste omogućili što bolje uslove ljudima iz inostranstva koji žele da ulažu u vašu zemlju i da otvaraju nova radna mesta. I to je zaista ogroman posao. Mi se nadamo jednom takvom velikom poslu u Novom Sadu, koji bi Novi Sad, ta investicija bi potpuno promenila Novi Sad. U pitanju je preko 1000 radnih mesta i zaista, evo, nadamo se da će se i to i realizovati. Evo, sad vi pričate o poslovanju i radu Skupštine grada, a opet imali smo prilike nedavno da vidimo, mogu slobodno kažem, jedan performans Demokratske stranke ispred Gradske skupštine, je li tako? Gradske kuće u Novom Sadu, gde je Demokratska stranka tražila izveštaj kako je poslovala gradska
kuća, odnosno gradonačelnik Novog Sada. Opet sa druge strane, ako napravimo tu neku paralelu, 15 godina je Demokratska stranka na vlasti, 12 godina Bojan Pajtić, pa kada stanete, potražite pitanje od njega da da izvešta kako posle, nemamo odgovor. Yes. Pa znate, kad napravimo tu paralelu, s jedne strane traže odgovor oni, a s druge strane ga ne daju. Da. Kako vi to komentarišete? Pa to su velike razlike. Znate, imamo autonomnu pokrajinu Vojvodine gde meni zaista lično prva asocijacija mi je ta tragikomična i grčevita borba da se tu opstane na vlašću. A onda kada gledate i lokalnu vlast i vlast u Republici gde imate i premijera, ali i gradonačelnika Novog Sada i premijera Republike Srbije koji radi više od 10 sati dnevno, skoro danonoćno, a imate premijera Vojvodine koji on zapravo ni ne radi. On se ne nalazi na svom poslu i to smo bili uvereni da vidimo nekoliko puta. Baš su aktivisti Srpske napredne stranke i tražili su ga nekoliko puta u izvršnom veću i nisu uspeli da ga nađu. Taj performans koji se desio u centru grada, to je jedan vid političke kampanje. Oni su malo haotični u toj borbi, u toj svojoj kampanji, s obzirom da su česti sukobi u Demokratskoj stranci, pa se i tada u centru grada videlo da oni zapravo nisu uspeli ni da se dogovore šta zapravo traže. Ne znam šta bi bilo više transparentnije od poslovanja gradske vlasti. Prvi put u istoriji grada Novog Sada imamo gradonačelnika koji prima građane u svoj kabinet. Imamo skupštine grada gde je sve transparentno, gde se vidi poslovanje svih preduzeća, tako da mislim da nisu uspeli, ne znam da li znaju šta su taj dan tražili i drugi dan kada su to pokušali da isprave, opet nisu uspeli da urade šta su naumili. Bilo je tu par neprijatnih situacija, znate, neki političari iz Demokratske stranke imaju malo agresivniji nastup, pa misle da su oni Bogom dati i da svako njima treba da polaže račune, ali to se brzo stišalo i gotovo da se o tome više ni ne priča. Demokratska stranka vrlo često kritikuje rad vlade Srbije, naravno kritikuje i gradsku skupštinu, i kaže između ostalog da se prodaje poljoprivredno zemljište konkretno kada pričamo o Vojvodini. Pa, neverovatno je da, kažem, to je sve deo političke borbe i imali ste juče primer kada se polagao kamen temeljac u Beogradu na vodi. Da, oni između ostalog i kritikuje sada. Jeste. Prvo su kritikovali što nisu imali uvid u ugovor, a sad kada je transparentno prikazan, opet sada kada imaju uvid u ugovor, onda se mora naći neki drugi razlog. A pomalo je tužno kada te kritike slušate od ljudi koji su upravo taj isto Beograd, ako pričamo sada o Beogradu, ostavili sa milijardu duga grad Beograd i koji su sagradili most na Adi, čija cena bila desetine puta veća od realne cene. Tužno je i kada vas kritikuju ljudi koji nisu uspeli da otvore Kamenicu 2, gde aparat za zračenje, tender za aparat, odnosno javna nabavka za aparat za zračenje traje čitavih 6 godina. Kamenica 2 je trebala da bude otvorena još 2010. godine, znate koliko se gospodin Bojan Pajtić time hvalio. I onda kada vas takvi ljudi kritikuju, onda sigurno znate da radite dobar posao. Imamo situaciju, mogu slobodno da kažem, sa migrantima i danas smo imali prilike da čujemo izjavu Milanovića da neće više razgovarati sa srpskim premijerom. Prošlo četvrtka su bile zatvorene granice. Vojvodina je mesto gde najviše sticam okolnosti prolaze ove migranti, neki idu gore na Horgoš 2, drugi idu u Batrovci i Bajakovo. Kako vi vidite tu situaciju? I odnos, mislim, kad pogledate, izvinite, ali Srbija je bilo vrlo domaćinski se ophodi prema migrantima, a ne ilazimo na Hrvatsku koja vrlo se neprimereno ponaša. Jeste. Što se mene lično tiče, ja sam izuzetno ponosna i kako je odreagovala i država i njeno rukovodstvo što se tiče prijema migranata. Oni zapravo, jedini cilj njihov je da prođu kroz našu zemlju, ne da se ovde zaustavljaju. Ali zaista sam ponosna jer sam 1991. sam sa mojom porodicom i ja smo došli upravo iz te Hrvatske i znam koliko je bitno kada vas to jeste moja zemlja, ali tada je bila druga zemlja za nas, kada vas lepo dočekaju. 1995. sam opet gledala kako naši
rođaci pristižu iz Hrvatske i izuzetno je bilo lepo kada su ovde ljudi ih domaćinski prihvatili. I mi smo takva zemlja. I ovo ponašanje premijera upravo govori o tome. Mislim da smo u odnosu, ako već gledamo Hrvatsku, da smo se poneli izuzetno odgovorno, izuzetno domaćinski i sigurna sam da će Srbija zbog takvog odnosa biti i nagrađena. Ako uopšte vredi komentarisati premijera Hrvatske koji je u borbi sam sa sobom protiv Kolinde, protiv HDZ-a, ne znam, mislim da je on svakim danom i njegove izjave su naravno sve gore i gore jer je video da nije, mislim da on nije uspeo u svojoj nameri. Imao je nameru da politički se uzdigne, ali moja rodbina je sva u Hrvatskoj i ja znam kako se tamo ljudi ophode i uopšte ne treba Hrvate i Hrvatsku državu gledati kroz jednog čoveka. Da, pa imali smo prilike da čujemo da uopšte Hrvatska i hrvatski narod su osuđivali upravo ponašanje, a između ostalog i privrednici, jer je veliki gubitak. Mislim, dovoljno je da zatvorite granice na 2-3 sata, da ne pričamo ovo više bilo od 24 sata. Tako je, a i gospodin Milanović je, čini mi se danas, da je komentarisao i razgovore koje je imala Kolinda sa našim predsjednikom Tomislavom Nikolićem i oni se također su se složili oko toga da se ova kriza, odnosno zatvaranje granica, zapravo nije trebala desiti. I svi u svetu i čitava Evropa i mislim i stanovništvo jedne i druge, razumno stanovništvo jedne i druge strane smatraju da se to ne treba dešavati, da se granice ne trebaju zatvarati. I kada pričamo o domaćinskom odnosu, gradonačelnik Novog Sada je nedavno bio u poseti Gračanici. Jeste. I to je ipak onako lepo, a opet s druge strane, drugi to doživljavaju i pitaju gradonačelnik Novog Sada šta će dole u Gračanici. Da, pa lepo je kada vidite da je zaista prijateljski i lepo dočekan gradonačelnik iz jednog velikog grada u severnoj srpskoj pokrajini i kada ode u južnu srpsku pokrajinu i kada se obeležava, tada se obeležavala Mala Gospojina, to je bio dan opštine Gračanica. Oni su zaista lepo dočekani, a mi smo i na poslednjoj skupštini grada Novog Sada izdvojili, odnosno doneli smo odluku o davanju na korišćenje jednog rengen aparata koji će Gračanici biti izuzetno potreban. A onda sa druge strane imate premijera Vojvodine, opet Bojana Pajtića, koji je išao u Gračanicu, koji nije slavno prošao, zato što mu je čak i Vladeta Ostojić, kao predsjednik opštine Gračanica, rekao i napomenuo mu da nije u redu da se Pajtić turistički pojavio dole, da je trebao da se javi legitimnim srpskim predstavnicima, a ne ovako da dođe i brzinski da ode. On je, verovatno ste i čitali, mogli ste to da vidite, dao kao jedan razlog, čini mi se, putovanje vladike i da je to bio razlog zbog kojeg se on vratio brzo kući u Novi Sad, ali naravno pitanje šta je tu bilo i zapravo videlo se da on nije dole dobrodošao. Najavila sam vas i kao člana izvršnog odbora Srpske napredne stranke. Sad pričamo malo o političkim dešavanjima, a tiče se izbora i ovih dana, odnosno poslednjih stvari meseci, stalno se priča o izborima u pokrajini. Da li će ih biti, kada će ih biti, da li se Srpska napredna stranka sprema onako stihijski, mogu slobodno tako da kažem, za izbore? Srpska napredna stranka kao velika stranka je uvek u izborima, uvek traje kampanja. Mi nemamo tačno označeno kada kampanja počinje, kada se završava. Vi ste konstantno morate da se dokazujete, pokazujete i da se zahvalite zašto su vas ljudi izabrali i da dokažete tim ljudima da mogu da vas biraju i sledeći put jer će to raditi i više i bolje. Stranka je u kampanji, ne ide to stihijski, ne bi rekla da je ni brzopleto, ni brzo, ali mi smo spremni. Znate i sami da je podrška velika između 40% i 50%, što se tiče naših političkih oponenata, ona je ispod 10%, tako da mi imamo jednu konstantnu što se tiče podrške građana Srbije i sa lokala, tako da mi smo zaista spremni i možemo ih dočekati hladne glave. I kada pričamo o stabilnosti na nivou grada, imamo Treću Srbiju i Srpsku ligu. Kakva je situacija? Da, to su neke promene koje su se desile unutar odborničkih grupa u poslednjih nekoliko meseci.
skupštinska većina i gradska većina u gradskom parlamentu je stabilna. Ona je nikada nije bila dovedena u pitanje, s tim da su se neke političke partije i grupacije su se menjale. Podsjetit ću vas da je Treća Srbija bila jedna stranka, sada su to dve stranke, ali mislim da to građani toliko i ne primećuju, ne bave se time, njima je bitno da grad funkcioniše. Jedina odbornička grupa koja se konstantno uvećavala, a nije se nikada delila i nikada nije opadao broj odbornika, to je bila Srpska napredna stranka i njena odbornička grupa. Većina je stabilna, broj 48 odbornika od 78, tako da skupština funkcioniše. Odluke se donose i to je najbitnije. Dakle, ta mala pomeranja unutar nekih manjih stranaka mislim da nisu toliko bitni za naše stanovništvo, sem naravno direktnih učesnika u tim pomeranju. I sad, kada pričamo o radu gradske skupštine i kada napravimo paralelu rada pokrajinske, kako vam se to čini? Nisam pokrajinski poslanik, ali koliko sam uspela da čujem od svojih kolega, oni se, nažalost, pro forme tamo sastaju. I svaka sednica Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine je čisto glasanje i usvajanje njihovih predloga. Što se tiče naše skupštine, ona je puno dinamičnija. Podsjetit ću vas da ona redovno traje između 10 i 15 sati. Zaista smo tolerantni i saslušamo. Postoje tu nebulozni predlozi opozicije. Opozicija jeste tu da kritikuje. Ona, nažalost, u većini slučajeva kritikuje bez razloga, ali tu smo da saslušamo svaku kritiku. Puno je dinamičnija, čuje se veća razmena mišljenja i opet se, da kažem, i kao što sam pominjala i sad i ovaj rad i nerad, i tu se vidi po skupštinama koja je to razlika, koliko se ovde radi, a koliko se tamo ne radi. I to je samo neko, izvinite što vas prekidam, ali to je neko čisto opstajanje, da kažem, i kradu se dani da Demokratska stranka može još jedan dan, još jedan mesec da bude na vlasti u Vojvodini. I kad kažete radi se, šta možemo građanima ovog Novog Sada da kažemo, šta je to novo što je urađeno u gradu kada je reč o infrastrukturi, o nekim komunalnim pitanjima? Pa komunalna pitanja rešavaju se iz dana u dan. Mi smo zaista prisutni i da saslušamo i građane i da nam kažu šta to nije u redu. Kažem, trenutno se grad bavi predstojećom investicijom, nadamo se investicijom i tekući problemi. Najbitnije što se desilo u gradu u poslednje vreme, ja bih napomenula gde mislim da je zaista direktno zaslužan gradonačelnik Miloš Vučević, to je upis dece u gradske vrtiće. Mi imamo rekordan broj upisane dece, čak 16.000, a novina je da je 1.700 dece subvencionisano od strane grada. I cilj ove gradske vlasti do kraja mandata, pa i u nekom sledećem, jeste da se ta lista čekanja za decu za vrtiće potpuno smanji, odnosno da lista čekanja više ni ne bude. I mislim da to kada svi građani Novog Sada realno sagledaju da je to zaista uspeh. Otvorili smo dva nova vrtića, nadogradili dva i to se zaista vidi. Gradska vlast vodi računa o mladima. Jest, Novi Sad će biti kandidat za evropsku predstavnicu kulture i omladine i to je izuzetno bitno zato što vi na taj način povlačite velike projekte, velika sredstva od strane Evropske unije mogu da dođu u grad i to je nešto što nas očekuje u 2018. i 2021. godini, a Novi Sad se već danima i mesecima se priprema za to. Ja mislim da Novi Sad zaslužuje? Pa zaslužuje, kako ne. Imate Exit gde toliko desetina hiljada mladih dolazi i kako onda da Novi Sad ne bude evropska predstavnica, na primjer, za omladinu ili za kulturu. A kada pričamo o ženi u politici, relativno ste mlada žena, mislim, ono, jeste majka, ste 2,5 mjeseca, tako, bebe. Da, 2,5 mjeseca. Kako funkcionišete, kako stignete sve, da budete to i mama, da imate bebu i vrlo interesantno da, ajde, mogu slobodno kažem sad u 21. veku, sve više žena u politici. Jeste. Moj stav je inače da žena nije posebna kategorija ni u politici. Svaka žena ima pravo i prostor da se izbori koliko želi. Najbitnije što se tiče žena jeste podrška. Ja imam i dalje mogu aktivno da se bavim politikom zato što imam ogromnu podršku moje familije. I tako je bilo i ranije i tako i sada kad imam malu bebu.
i u Srpskoj naprednoj stranci ima zaista dosta žena i u gradskom parlamentu i u Republici mi imamo predsjednicu Skupštine grada koja je žena. Imamo nekoliko predsjednica komisija i saveta kao radnih tela u Skupštini grada koje su takođe žene. Sekretar gradskog odbora je žena, pa imate predsjednicu Skupštine Republike Srbije je žena, ministarke su vrlo dobro poznate i Zorana Mihajlović i Joksimović i tako dalje. Tako da ne treba žena, i žena se ne treba osjećati kao posebnom kategorijom. Mislim da žene čak imaju i određenu prednost jer je manja konkurencija što se tiče žena političara, a ženama samo treba dati podršku. One su jako savesne i odgovorne, dobri organizatori i mislim da, evo i sad, ovo je bio primer, u petak imamo opet izabranu novu članicu veća koja je žena. Skupština grada je u petak održana, sledeća kad je, šta je to što će biti aktuelno na dnevnom redu? Pa, po zakonskom roku imate 3 meseca do sledeće skupštine, ali nikada mi nismo, sednice Skupštine grada se redovno sastaju, a sledeće će biti verovatno kada se sakupi dovoljan broj tačaka, da se ipak ne sastajemo bez razloga svaki put. One su intenzivne zato što dosta tačaka pokušamo da obradimo na jednoj sednici, tako je bilo i u petak, imali smo čak 85 tačaka na jednoj sednici bude. A šta je to što građane Novog Sada muči, ako ih muči nešto? Je li imate prilike da razgovarate sa njim? Jeste odbornik, ali pretpostavljam da razgovarate sa ljudima. Da, dosta sam išla i kroz Vojvodinu i obilazila sam u stranačkom radu mnoge opštine i kada se vratim u Novi Sad, ja zaista vidim koliko je zaista nama lepo. Jer uvek kažem i u razgovoru i sa negde ljudima moje generacije da odete samo u neke opštine u Vojvodini da vidite koliko je to pusto i koliko je to žalosno, bili biste presrećni što živite u ovako uređenom gradu. Naravno, nije sve idealno, nije sve bajno, ljudi smo, znamo šta ne valja, ali mislim da Novosađani vide da se trudimo i da ova gradska uprava i gradska vlast zaista želi dobro Novosađanima. Ali sad kad kažete pusto, kad odete po Vojvodini, to je očigledno, mogu da kažem, zasluga Bojana Pajtića, 12 godina, da je došla do te situacije upravo da ljudi napuštaju ili jednostavno ne mogu da rade svoj posao. Jeste, imate jako puno mladih ljudi koji kako završe srednju školu ili čak srednju školu upisuju većim gradovima, po Vojvodini nestaju sela, sela se gase, ostaje samo starije stanovništvo. Idealan primer da može biti bolje jeste i otvaranje ove fabrike u Senti, koje otvorio jeste premijer Aleksandar Vučić, i to jeste cilj, da dovedemo investicije u te male opštine, da one mogu da zažive i da mladi ljudi mogu da ostanu tu i da rade, da ne moraju da se sele i da po završenim studijama u nekom većem gradu se vrate u svoje mesto. I sad, kad smo pričali o ženama, je li vam dolaze mladi žene u stranku? Da. Imamo jako puno mladi žena. I šta kažu? Ili imate starije? Ne mislim samo na mlade, ili imate i starije žene? Imamo, kako ne, i starije, i zrelije žene, i to je najbolje kada se spoji iskustvo i mladost. Pa mislim da više nema tog garda kod mladih žena i tog zida da pomise, e pa možda nisam ja za politiku ili to je muški posao. Mislim da to više ne postoji. Toliko žena i mladih i starijih danas u politici da mislim da smo zaista na dobrom putu, ako gledamo žene kao kategoriju. I kada pričamo da smo na dobrom putu, imali smo nedavnu posetu premijera Srbije Sjedinjenim Američkim Državama, uskoro odlazi u Rusku Federaciju. Kako vidite samu tu spoljnu politiku koju vodi premijer Srbije? Pa spoljna politika premijera Srbije, ako čitate izveštaje i posle posete Sjedinjenim Američkim Državama, vidjet ćete da je on zaista svuda dobrodošao. To nije priča o rukavicama, to je jedan otvoren dijalog. Premijer Srbije je uvek u posetama, kada je u poseti u drugim zemljama, govorio šta nas tišti, šta ne valja, šta možemo da popravimo i šta smo dobro uradili. I mislim da upravo
zato što je realan, zato što nemate priče o rukavicama, mislim da je zato i dobra naša spoljna politika. I to se i videlo i na ovom primjeru što se tiče migranata. Dakle, svi su negativno ocenili ponašanje premijera preko granice, premijera Milanovića, a većina, dakle, pozitivno i ponašanje Aleksandra Vučića. Koliko je to važno za Srbiju? S obzirom da znamo, premijer Srbije je na vlasti godinu i nešto dana, eto, slobodno tako mogu. Da, je premijer. Dakle. Da. I sad kad pogledamo protekli godinu nazad i samo ovih godinu i po dana šta je sve premijer Srbije uradio, onda se zapitamo gde su nama prošli tih 15 godina demokratske stranke. Šta je sve urađeno, koliko je sati potrošeno, koliko truda, koliko putovanja, koliko razgovora. I onda imate, dobro, Srbi kao Srbi, oni su skloni da kritikuju, nismo skloni baš da samo kritici i to je naša boljka koju mislim da i drugi vide, ali mislim da umeju realno da sagledaju i trud i rad, jer kad neko radi, vama niko ne može rada da ospori. Kada ste vredni, niko ne može da kaže, ej, ali mislim da nisi uradio dobro to i to. Znači, ja sam, trudim se, okej, pa možemo imati grešak, ali sam vredan, radim. Posvećen sam tome. I to daje rezultate. I evo i ovaj protest juče. Neverovatno je. Vi imate od prve cigle se upošljava domaća kompanija. Radnici će se zapošljavati pri izgradnji prve kule i prvog lokala i objekta, pa opet imate političke suparnike koji zarad nekih svojih sitnih interesa prave proteste. Ali dobro, mislim da je ona konačna slika realnija i to se vidi zapravo i u podršci. I za kraj pitanje, kada će nam biti bolje? Pa mislim da nam je već sad bolje. Treba da budemo, da sagledamo sve, da vidimo šta mi možemo raditi kao običan građanin, jer svako ko da samo svoj mali doprinos u toj jednoj velikoj slagalici, možemo svi zajedno da uspemo i da nam zaista bude bolje. A mislim da bolji dani za grad Novi Sad i za Republiku Srbiju zaista dolaze. Hvala. Hvala vam. Gledali ste još jedno izdanje emisije Nema bez veze. Naravno, ostanite uz Kanal 9. Prijetno večer.